Zbog blizine autoputa u Vojki je saobraćaj sve frekventniji, a raskrsnica u centru sela bez semafora postala je opasna po sve učesnike u saobraćaju. Ovih dana počela je rekonstrukcija iste, što predstavlja najnoviju investiciju u opštini Stara Pazova. Zajedno sa Republičkim ministarstvom privrede finansira se ova investicija vredna negde oko 40 miliona dinara. Verujem da će sada Vojka posle ovih investicija, izgradnja vodovoda, uređenje centra, uređenje škole i tako dalje, na redu je i sređivanje crkve, da će zaista, kao što želimo, svako naše mesto ličiti na jedno evropsko mesto, jedan evropski gradić. Po projektu Vojka treba da dobije kružni tok, što će biti prvi u naseljenom mestu u Staropazovačkoj opštini, također dodatna parking mesta i nove zelene površine. Što se tiče samih meštana Vojke, oni će dobiti jednu lepu, funkcionalnu raskrsnicu koja će svakako izdvojiti ovo mesto od drugih. Za svaku pohvalu, verujem da će Vojka izgledati kao i ostalo mesto u našoj okolini, kao što izgleda Stara Pazova, kao što izgleda Nova Pazova. Lepo i radovi se odvijaju normalno, zadovoljni smo. Ako će biti lepše, sigurno je dobro. Sad ima problema naravno, ali snaći ćemo se. Vidim da se ravnomerno raspoređuju pare u opštini, tako da za svaku pohvalu. Biće dobro ako urade kako treba, kako onda bude. U pripremi su novi projekti za celu opštinu, naglasio je pri obilasku radova u Vojki predsednik Đorđe Radinović. Mi smo obezbedili 2 miliona evra koja su oročena do 1. aprila i čekamo naravno da, kao što je ovaj projekat, apliciramo kod fondova Evropske unije, kod fondova investicionih naših država, republički pokrajinski, kod ministarstava republički pokrajinski, i verujemo da sve ono što budemo, gde budemo aplicirali u sufinansiranje 50-50%, da uglavnom gotovo je garantovano da ti svi projekti prolaze. Prema dinamici rekonstrukcija raskrsnice u Vojki bi trebalo da bude završena za 49 radnih dana. Trenutno se u Karađorđevoj i u ulici Braći Kočijašević radi na popločavanju trotoara. Saobraćaj funkcioniše, ali otežano, zbog čega je potreban dodatni oprez.